Tradicionalno i ove godine Božić je veselo proslavljen u Ivanjici. Kafići su od ranog jutra bili puni, a već godinama unazad Ivanjica 7. januara važi za najveseliji grad u Srbiji. Srećan Božić svim sugrađanima, nek se pije, nek se slavi u istom sokaku. Grao sam ti, polju se u mraku. Prestala je davno ljubav naša, ti si sada žena bogataša. Nesvakidašnje lepo vreme izmamilo je mnogobrojne Ivanjičane, pa je glavna ulica bila prepuna ljudi koji su u miru i s ljubavlju slavili današnji praznik. Evo, tradicija, sve kao i svake godine, prijatno, ja na ovom suncu, vidiš, hvatam kako se pomera sunce, ja sve idem ovako uz ulicu do sunca. Odlično, se provodimo, baš nam je vrh. Super se provodimo, bilo je mnogo dobro, ovdje bili smo u De Gaulu i sad nastavljamo kod Butore. Pa, sakupljamo D vitamin, uživamo u prazniku. Od početka, pije se od početka do kraja. Danas sam bio u bankratu i bio sam u Smajlu, bila mi je nikad lepše u životu. Je svake godine ovako? Svake godine ovako, jer nema nigde lepše nego u Ivanjici. Bili smo u svim kafićima. Pa u Harašovu, u Smajlu, u Bezbiju, svuda pomalo, fenomenalno je. Šta je najlepše? Najlepše? Pa najlepše... Kubano vino, a i prelepa nam je atmosfera, vreme nam je lepo, sve nam je fenomenalno. Hoću prikažu se ovdje, ovo je moj brat Kosić, on je sin jedinac i kod njega će majka biti ponos na tako sina jedinca. Da će Bog. Srećan Božić, Hristos se rodi i vaistinu se rodi. Srećan svima Božić i svi praznici. Želim vam puno zdravlja, sreće i ljubavi. Da su živi i zdravi i da im je sve najlepše u životu. Ja pripadam u veseli, ja bi da ostane sa tvojim očima. Just as you do.